Dobro jutro ljudi, ovo je Teologija za jutarnji kafu, a moje ime je Beređi Dušan Bera, čuli ste ono prethodno, ako niste svaki put krećemo ovako, pa ako ste preskočili nema veze. U svakom slučaju ovo je Teologija za jutarnji kafu, a danas ste skuvali kafu, čaj, vodu, šta god već volite da pijete, da ćete malo ćaskati sa nama. Mi da razmišljamo o teologiji odmora, a danas ćemo pričati o Božijem određenom danu odmaranja, a to je subota, pa tako, nadam se da ste spremni, krećemo. Teologija iz jutarnjeg kafu želi da približi pitanje iz duhovnosti, teologija u nekom svakodnevnom kontekstu, a to je razgovor između prijatelja. Ja stvarno smatram da je teologija, teološka pitanja, crkva, istorija nešto interesantno, nešto čemu vredi razgovarati, da su to bogate teme i da stvarno mogu da utiču na naš život, pa tako i ova emisija koncipirana i već dugo, eto, uvijek imamo goste sa nama, a danas je sa mnom moj dragi brat, saradnik, kolega, najlepši od svih pastora, šalimo se uvek. Kako misliš, šališ se? Šalimo se, ne šalim se da si najlepši, neko, uvek te tako predstavim. Ti si meni daj najlepši. Zoltan Vegel Zolik iz Sombora. Brat moj. Ćao. Dobrodošao. Hvala. Zoli, ti si ovde zbog kampa, je tako? Zbog kampa, da. Da, o čemu se radi? Pa to je evangelizacioni kamp, engleski kamp, a uveče, u toku dana, ili uče engleski, zabavljaju se, druže se, a uveče su kratki govori na temu sedam Isusovih izjava, ja sam. Iz tog ugla se ovo je pokušao. Aha, i ti onda obrađaš izjavu po izjavu. Da, izjavu, u stvari ne svih sedam, nego pet, pa zadovoljen sam. A problem je možda malo što pričam na engleskom zbog sastava studenta. Najlakše mi zbog prevoda, ima i Rusa i Engleza i Amerikanaca i naših i onda im je najlakše s prevodom da ja pričam na engleskom što nisam baš navikao, pa malo slušam sebi i razmišljam koji to Rus priča. Nekada, znaš, kako počinje da bude sve više internacionalno, ovaj Novi Sad, sve češće je ta neka potreba da se direktno prevodi na engleski ili da bude engleski. Ja sam kod nas počeo, to jest imamo dosta kontakata s Rusima, nema ih baš puno u crkvi, ali ovako gradimo kontakte i došao sam do toga da sad razmišljam da treba da učim ruski. Da, jasno. Ne za ono sad da propovedim na ruskom, ali da makar mogu s ljudima neku najosnovniju komunikaciju. I Duolingo pomogne, pokupiš dosta. Da, pa znači, to sam mislio da krenem i slavu iz naše crkve. Da, malo konverzacije i tako da. Da mi uče. Teško je, vidi, ono što sam ja otkrio, dosta mi je lako duhovne teme, čak i propoved, moram pripremiti ranije, prevedem s pomoć GPT-a, ali mogu bez problema da je odpropovedem, prosto samo pratići tekst, pošto znam da je ono ruskog i onda ispratim. A ti si učio ruski ranije ili u školi? Ja sam 40 godina imao toga, da, je to zaboravljeno sve. Dobro, ali neki dodirnih tačka si imao. Da, ali nije na osnovu toga, nego stvarno ovako i to funkcioniša, ali probao sam da vodim jednu grupu, onako turistička tura je bilo po Karlovce, da im pokažem istoriju Rusa u Vojvodini i tako dalje i opet to je bilo povezano sa crkvom i mogu ti reći nije mi uopšte išlo. U tom drugom kontekstu baš nisam mogao da... Aha, ovako slobodan govor kad je nekako... Pa slobodan govor, čak i ako sam imao sve na papiru, bilo mi mnogo teže nego u kontekstu propovedi i toga govora. Ne, mi pravimo neke aktivnosti, tipa za decu, pravimo neki kampus, roditelji dovedu decu, deca se igraju, a sad naš roditelj mi hoće puniti kafu malo porazgovarati i... Neki stvarno, niti engleski i srpski, skoro pa nikako. Iako se njih više uče srpski. Jeste, jeste. Češće su srećni Rusi koji govore srpski jezik. Super da si došao. Ne voliš da se odmaraš? To mi je najdraža aktivnost. Najdraža aktivnost? Znači, ti si iz one druge kategorije. Neko ima je rad najdraža aktivnost nego odmaranje. Ne, odmaranje najdraža aktivnost. Lepo. I što misliš, da li odmaranje je teološka tema? Pa ja mislim da apsolutno jeste teološka tema. Što? Pa već u samom stvaranju, znači pre 10 zapovesti, ono gde je Bog ustanovio subotu kao zapovest unutar 10 zapovesti, kad je Bog stvorio svet, je li sedmi dan,
pogledao je sve je dobro i onda on odmorio ili odpočinio od svojih stvaranja, od svojeg dela. Tako da ideja odmora postoji mnogo pre zakona, znači već. Da, čak je i data Izraelcima pre nego što je dat sam zakon. Pa i čak što više date pre nego što je desio se pad, što je još interesantnije. Da. Jer mi mislimo da je odmor posljedica rada koji je, jer ako gledamo tamo stvaranje, tamo ne je zapoveđen, to je izrečeno da će rad biti naporan. Da. Kao kazna, ali odmor je prethodio zapovesti od... Da, ovo ja razmišljam o tome šta znači da se Bog odmorio od svojih dela. Zar se Bog umorio, je li bilo mu jako naporno i sad treba da udahne, dođe k sebi da se odmori. Nekako to vežem za kad je Bog pogledao stvaranje, svoje stvorenje i rekao je da je sve vrlo dobro. I onda je odmorio od svojih dela. To mi deluje kao kad nešto gradiš, nemam pojma, nadstrešnicu, neki gazibo ili mesto za roštilj, onda sedneš i uživaš tako u tome što si stvorio. Tako da je meni to pitanje odmore je uživanje u kreaciji. Da, bio je Mika uživanje gostom. U životu, da. Odmor. Znači, Mika je gostom, da je on govorio da je odmaranje zapravo zadovoljstvo. Znači da si ti zadovoljan u svom životu i da je to zapravo suština odmaranja. Ne sad ti izvoliš se u krevet, nego prosto ta neka životna energija, snaga koja ti prosto omogućava da funkcioniš u životu. Ali evo stih, čisto da ga pročitamo, to je prvo Mojsijevo drugo poglavlje, kaže ovako, tada su dovršeni nebo i zemlja i sve na njima, do sedmog dana Bog dovrši svoje dela, a sedmog dana se odmori od svih svojih dela. Bog blagoslovi sedmi dan i učini ga svetim, jer je sedmog dana odmarao od svih svojih dela stvaranja. Ono što meni je interesantno, nije samo da je Bog, kako ovde kaže, odmorio, nego kaže učinio je taj dan svetim. Tako da sve to kadoš, je kadoš reč, jeste kadoš, znači odvojeno, nešto je posvećeno, odvojeno, učinjeno posebnim i opet to mi se neko uklapao u celu tu priču. Ne da je taj dan učinjen zakonskim posebno, nego je učinjen odvojenim za nešto posebno. Da. I to mi je interesantno. Da, to ne možeš, ako hoćeš glave da smiriš miru, moraš otići do nje i reći. Moja žena je u susednoj prostoriji, pravi Bog. Znači, sedmi dan odmora je Bog uživao u svojoj kreaciji. Pošto se desio pad, odmora nekako postaje kao cilj. Da. I ono što kaže da je u Isusu ulazimo u Boži, kroz Isusu ulazimo u Boži odmor. Znači, pre odmora je proslava Bože, pre pade je proslava Bože kreacije i Bog uživao u svojoj kreaciji i cela priroda je u nekom stanju odmora. Jeli? Da. Ali posle pada se uživanje, posle pada se to menja i kreacija teži ka odmoru i u Isusu u stvari se kroz Isusa. I odmor postaje na neki način izlazak iz prokletstva. Da. Tako da tema, kad se pitao da li je to teološka tema, ja mislim da apsolutno jeste i to veoma bitna teološka tema koja se na neki način provlače, evo tu je u stvaranju, imaš u Jevrejima u 4 gde i dalje ili... Pazite da neko od vas ne promaši taj odmor. Da. To, mislim tako da je taj Jevrejima 4. Od početka do Stari Novi Zavet, znači provlači se ta tema i deo je zapovesti. Jeste. Ja mislim da je to ono jako značajno. Jer nekada to si lepo definisao i to mi se dopada kako si rekao da je to bilo proslavljanje svega, da je to bilo zadovoljstvo zbog dobrog. A onda se pretvorilo kod nas na neki način izlazak iz prokletstva, jer stvarno radi je na neki način postao težak rad. Da. I kad nešto, ono proslavljanje, kad nešto naporno radiš i onda se osvrneš i na neki način to uživanje u tom, uživanju onome što je stvoreno jeste proslavljanje onoga što je učinjeno. Tako je, što bi trebalo da bude. A kaži mi, opet, spomenuo si da je to je zapovest. To je subota je postao zakon u 10 Božih zapovesti. I mnogi smatraju da je posle u Novom Zavetu nedelja zamenila subotu. Šta je to tvoje razmišljenje? Ja se s time ne slažem.
kad je, znači, postoje sukob između Jevreja i Grka, što se tiče subote Jevrejima, to je bio i kulturološki običaj, jeli, religiozni, oni su jednostavno držali subotu. I sada Grci su postali hrišćani, to je paganski narodi kojima subota apsolutno ništa nije značila. I ovaj, sad je tu su počeli da nameću, jeli, Jevreji Grcima je morati držati subotu. I onda je bio ovaj sabor, prvi sabor, i tamo nije odlučeno da nećemo im subotu nametati, nego ćemo, to će biti sad u nedelju. Znači, odluka nije bila u vezi toga, odluka je bila... Koji da dan je za bogosluženje? Odluka je bila, nećemo im nametati jevrejske ceremonijalne zakone. Znači, ne postoji, subotu moramo držati, ali za nas hrišćani mi hoćemo da budemo drugačije, pa će to biti u nedelju, pa na neki način ipak namećemo. To je jedno. Drugo, nedelja je postala, nedeljom oni su skupljali svaki dan, ali nedelja je bila poseban dan zato što subotom možda nisu mogli se skupe. Da. Kao Jevreji, jeli, u Izraelu, koji nisu smeli da hodili. Ali zvali su i dan gospodnji. Dan kad je Isus uskrsnuo. Znači, ima više faktora zašto je nedelja postala hrišćanski dan, ali nije ona teološki zamenila subotu u tom smislu. Znači, subota svoje ispunjenje ima u Isusu Hristu. Da. Kako to teološki misliš? Ja se slažem s tobom, ali mislim da je to značajno objasniti. Jer to je česta optužba koja kaže da smo mi zamenili subotom nedeljom, što nije tačno. Mi dalje verujemo da je dan odmora, što se tiče Svetog pisma, subota, da je to prosto tako, da ona, da je zapovest iz Svetog pisma o danu odmora jeste subota, ali sa druge strane ne držimo to ceremonijalno. Zašto? Misliš, zašto se ne držimo toga? Kao da. Pa ima, je to više, ukinuto ili šta? Ima više faktora. Ja mislim da je ukinuto u smislu zakona, da to nešto moramo da radimo. Ukinuto je zato što je Isus Hrist ispunjenje subote. Tako je. Znači, kao što je Bog počinuo od svojih dela, u Isusu Hristu mi završavamo sa svojim delima, to jest nalazimo odmor u Isusu Hristu, završavamo sa svojim delima, to jest pokušajem spasenja, pokušajem dosezanja Božijeg standarda, ulazimo u Hristov odmor. U Isusu Hristu mi smo posađeni na nebesima, to jest stavljeni smo u stanje sedenja, što je stanje odmora. Tako da subota je svoje teološko značenje doživela, ispunjenje je doživela u Isusu Hristu. Tako da ona više, ono, kao što više ne žrtvujemo životinje, jeli, da bi umilostivili Boga, isto tako ovaj subota je doživjela svoju potpuno ispunjenje. Ja nekako volim da kažem da zapravo ja živim u suboti već 30 godina. U Rimljanima poslanici, znači tu su bili Jevreji, jeli, Rimljani, Grci, narodi, ne znam, božački narodi koji su postali hrišćani, koji nisu uopšte imali koncept subote, i onda i među njima je bio taj sukob. Hej, neki su rekli, ja držim subotu kao poseban dan, ja sam bolji hrišćanin, vi svi to treba da radite, nekima je svaki dan bio isti. I Pavel, znači, jasno je nastavio unutar onoga što je propisano u prvom saboru, da nećemo nametati, jeli, jevreske običaje, tako da ni on nije Rimljanima nametno, nego rekao, ok, ako tebi jedan dan poseban i hoćeš da ga posvetiš Gospodu, super, čak nije ni rekao koji dan, da li subota ili nedelja, ali ako nekom svaki dan isti, i to je ok, nemoj ti jedan drugog spopadati. Tako da ima teološki, imamo ispunjenje, subota nalazi svoje ispunjenje u Isusu Hristu, a i praktično smo dobili objašnjenje, ako neko hoće da drži dan, to je ok, ako neko neće da drži neki dan posebnim, i to je, nego mu je svaki dan posvećen Gospodu, smatra ih sve istim, i to je u redu. Mislim da jedino što nije u redu i što neko treba naglasiti jeste kad neko smatra da zbog držanja subote će biti spašen. Jer postoji to da je to oznaka onih koji su Božiji, citirajući stihove iz, mislim, Isaije, sa sve zbore tačno, gde piše da je to Božiji znak i tako dalje,
I onda kaže, oni zato što drže subotu, oni imaju taj znak, ali sa druge strane i mi držimo subotu, ponovno ja to naglašavam, samo živimo u subotu, imamo Božji znak. I subota jeste bila znak za Mojsijevog zaveta. Ali znači, sad je znak posvećenosti novog Bogu. Zaveta u smislu ali da živiš, u smislu da živiš, da si u suboti, kako kaže ovde, kaže, stoga je Bog, Jevrejima 4:7, stoga je Bog opet odredio jedan dan danas, kad posle toliko vremena govori preko Davida, kao što je već rečeno, danas ako mu čujete glas, neka vam ne otvrne srce, jer da je Isus Navin uveo u počinak, ne bi Bog posle toga govorio o jednom drugom danu. Tako da Božjem narodu predstoji neki subotnji počinak, jer ko uđe u Božji počinak, odmorio se od svojih dela kao Bog svoj. Znači, mi to živimo, imamo oznaku subotu. Da je subota to, jeli, što nas čini spašenim ili što je dokaz da smo posvećeni, da smo pripadamo Bogu, onda, kao što kaže, ne bi morao neki drugi da se... Da. Ali sa druge strane, opet ono što naglašavam, time što si poverovao, time što si odazvan na taj danas, ti zapravo živiš to. Da, živiš u odmoru. Živiš u odmoru i imaš oznaku. Teološki živim odmor, ali sad pitanje praktično. E, pa to dolazimo, da. Praktično gde živim. Da, ja slažem. Znači, ja mislim da je bilo bitno da objasnimo tu teološki aspekt. Da se subota je samo za neko vreme bila zakon, a sad se resetovalo u Hristu ono što je bilo na samom početku. Da je to bilo zadovoljstvo koje je na neki način Bog sa svim tim stvaranjem, nešto što je bilo njegova zamisao za život na zemlji, u Hristu se resetovao na to isto, ali pošto živimo u ovome palom svetu, da mi moramo deo te zapovesti primijeniti, a to je da se odmaramo. Jer ako se ne odmaramo... Ostaje princip odmora. Da, princip odmora. Kako se ti odmaraš? Kako se odmaram? Pa, znaš šta, jedna od stvari što sam naučio da bih mogao da se odmaram, jeste da naučim da kažem ne. I to je jedna stvar. Druga stvar, odmor za mene nije da ne radim ništa. Ako ne radim ništa, meni jako brzo, jako dosadno i počnem se nerviram. I ono, prosto atrofiram. Da, da. Znači, duhom, umom, telom, znači, moram da sam nešto, znači, radim ono što će da me obogati. Da, donosi zadovoljstvo, što jeste. Upravo ono što je, Bog je, jeli, pogledao svoju kreaciju i uživao u njoj. Tako da radim bilo što će, fizički trebaš neke da se odmoriš, ali fizički odmor je i, ne znam, ja odeš u šetnju ili radiš nešto što voliš da radiš fizički, znaš. I radi stvari koje te duhovno emotivno obnavljaju, ali ono što je meni ključno, mislim da treba naučiti da kažemo ne. I za mene je to dugo vremena bio problem. Da kažem, a čemu kažeš ne? Mislim da treba da razlikujemo šta je moj zadatak, šta su moje prioriteti. I onda često kažem ne i dobrim stvarima, ne samo ne grehu, ne lošim stvarima, nego ne i nekim dobrim stvarima, ali koje ne spadaju u moj prioritet, moj fokus, moj zadatak. Ranije mi to bilo jako teško i to nam može biti teško, mislim, iz dva razloga. Prvi razlog je veoma praktičan razlog, da malo je radnika u žetvi, a puno je posla, i ako ti nećeš raditi, neke stvari se neće ni desiti, možda. I onda mi stalno osjećamo taj pritisak, ako niko neće, eto, ja ću. Tako da postoji taj praktičan problem, nedostatak radnika u životu, ali mislim da veći problem jeste da to rad, žrtvovanje je nama često izvor pravednosti. Ima toga, da. Izvor vrednosti, izvor, način dokazivanja da sam ja dobar pastor, da sam ja, jeli, duhovnik, da i sam sebi da dokažem da ja vredim, jeli, način da, eto, gledaj Bože šta sam uradio, i da onda pronađem mir. Tako. I upravo to, pokušavamo ući u odmor kroz rad. Da, što je suprotno onome. Što je suprotno, što ne znači da ne treba da radimo, jeli, i Isus je radio, ali pokušavam da nađem taj duhovan odmor i mir pred Bogom,
i validaciju od ljudi kroz rad. I onda je to, i onda kako ćeš onda reći ne? Kad je reći da, izvor moje pravednosti, izvor mog, lažan izvor pravednosti, da, mira, da, da, koji mi na kraju vodi vodimo u spiralu sagorevanja i masa radnika bukvalno sagori. Mm. Imao sam možda sreću, to jest nesreću da vidim neki radnici, tako crkveni radnici, ili sagore, i onda sam skonto, brate, moraš reći ne. Ali ono što im najviše pomoglo jeste kad sam vidio da Isus rekao ne u Marku 1, znači odličan primjer. Isus je bio u Kafarnaumu kod u Petrovoj i Andrinoj kući. Tu je Petru iscelio taštu. I mislim da pre toga iscelio nekog demonom opsednog, koji ceo grad se skupio kod njega. I on je celo veče, ali kad su se skupili predveč, on je isceljivao bolesne, izgonio demone ili propovedao. I ovaj, i piše da sledeći dan rano ujutru je izašao i povukao se da se moli. Međutim, šta se desilo, Petar i još neki su išli i tražili ga, a pošto skupila se gomila ponovo. I sad to je vjerojatno nije bilo samo ovisa Farnaumo, nego to je sad skupla vest, da, još veća masa. I eto ga prilika Isusu da učini jako puno dobrih dela. Da jako puno ljudima koji su slomljeni, koji su bolesni, koji su opsednuti demonima, da im donese isceljenje. I da još više njih uči jeli, poznavanju Boga. I oni idu, traže gde je Isus. A Isus je totalno zanemario masu i on je sam. Moli se, on imao odnos sa svojim ocem. I kažu, hej Isuse, gde si, evo, svi te traže. I ja nekako čujem prekor u Petrovom glasu. Ima ga sigurno. Iako nemamo tamo audio zapis, ali apsolutno čujem prekor u Petrovom glasu i čak neku možda frustraciju. Vidi, tu ima toliko dobro posla da uradimo. Isus kaže, ne. Ja treba da propovedam i u drugim gradovima i selima. Isus nije uradio dobro delo ovde, nego je otišao u druge gradove i sela da propoveda. I šta ja tu vidim? Isus je, prvo vidim da Isus radio. Prethodni dan, jeste, on je radio naporno. Tako je. Zatim vidimo da se odmorio fizički, ili pale noći, kaže, ali rano ujutro je otišao da se osami. Znači on se izdvojio od gomile i ne samo da se fizički odmorio, on se duhovno obnavljao. Što je inače isto ideja subote, gde kaže, seti se da je Bog šest dana radio, sedmi dan se odmorio, to je na neki način i seti se da je Bog kreator. Zatim seti se, isto jedan od razloga za subotu, da se subotom ljudi seti da Bog vas izveo iz Egipta. Znači, ono refokusiranje na Boga, jeli, duhovno obnavljanje. Isus je otišao, on se duhovno obnavljao. I zatim je rekao ne. Ali zašto je rekao ne? Zato što je znao šta su njegove prioriteti, šta je njegov zadatak, i on se ono refokusirao nazad na svoj zadatak i on je bio u slobodi da kaže ne, jer on znao da njegov identitet i vrednost ne dolazi od rada, nego dolazi od toga ko je. On je sin oca, svog oca. Tako da je on bio u stanju, da on je bio u tom odmoru, jeli, on je mogao da kaže neću da radim ovo, iako masa i svi očekuju. Sad zamisli, mislim da bi to sad shvatili šta se tu dešava. Zamisli, ovde sad 200 ljudi vam dođe ispred crkve, gladni, i ti kaže, žedni, moramo da odmorimo. Gladni, žedni, hoće da čuju možda čak i Božju reč, i ti kažeš, e, kao ne, izvinite, moram da odem da se molim. I posle toga idemo, ovaj treba da propovedam tamo u onoj drugoj crkvi. Mislim, challenge. Jel bi smeli to da uradimo? Pa ja nisam siguran da bi tako doslovno primenio to. Mislim, ne bi, znao ne bolje, bi ni ja, naravno. Ali samo hoću da kažem sliku, tu je ono, ali ljudi, princip se slažem. U ljudi u potrebi, Isus kaže, ja se izvinjavam, ali idem da propovedam. Da. Slažem se, da. Ali ja mislim da to Isus mogao zato što je on jasno znao ko je. Tako je. Jasno je znao odakle je dolazi njegova vrednost, i on je bio u miru sam sa sobom, u miru sa Bogom, u odmoru je bio. Vrednost nije vuko iz ovih spoljnih stvari, vrednost je vuko iz svog odnosa sa ocem.
i znao je svoj zadatak. Mm. I onda je on na osnovu toga mogao da kaže, ok, tu sam bio, ali ja moram da idem dalje. Nije zavisi od mišljenja ljudi i on je nastavio dalje. Mislim nam to nekad, nekad fali. Nekad mislim da hrišćanski radnici odu u ekstrem i odu u lenjost. Ima toga jako puno. Ali ako govorim ovako nekim... Imaš to jako ne volim kad stalno sumorni. Znači kako se ja umoram? Da. To meni nije mi dobra slika. Jako loš. Iako da, nekad jesmo umorni, ali... Ne, to je ono drugačije. E, kako sad, sad sam umoran? To je umoran, sumoran duh. Sumoran nekad. Duh, da. Jako bude loš. I to mi nije slika hrišćanina koji je naučio šabat. Mm. Naučio da se odmara. Da nalazi svoj odmor i svoju vrednost u Hristu i u svom odnosu sa ocem mm. i koji zna šta mu je zadatak i cilj. Da. Šta je glavno, a šta je sporedno. Imaš jednu jako dobru priču, to sam davno pročito, već ne znam nigde, o čoveku koji je dobio zadatak. Možda i znaš za tu priču. Čoveku koji je dobio zadatak od kralja. I to je jako, jako bitan je li zadatak bio. I on je krenuo da izvrši taj zadatak. Treba da ode u neku daleku zemlju. I znači, totalno fokusiran, sve je stavio sa strane. Putuje, trči maltene da izvrši kraljev zadatak i dođe do jednog mosta. A most je onako viseći most, je li uzak, može samo jedna osoba da prođe. I kako je on krenuo tim mostom, s druge strane neki čovjek isto trči prema njemu. I oni se sretnu na sredini mosta. Na sredini mosta ovaj čovjek imao je kanap, vezao ga je oko struka i stavio je, dao je drugi kraj ovom kraljevom poslaniku u ruke. I onda on rekao, gledaj meni dosta svega, ja ću da skočim s mosta, a ti me molim te zadrži, jer moj život je u tvojim rukama. I skočio preko i kraljev poslanik, nemam pojma šta se dešava, i uhvati, drži kanap i ovaj visi dole. Znaš. I kaže, joj šta se, ajde kao, ja ću, držat ću, povući ću kanap, ajde ti se uhvati za kanap, a pentraj se nekako. I sav omlitaveo nikakav. Ne, ja nemam snage, eto ti me spasi, ali nemoj nikako da me spustiš, ali ako ja upadnem u vodu i udavim se, ti si kriv. Da, razumeš to je. I na kraju je mu je rekao, ne, moraš ti da radiš, ako ne radiš, ja ću te pustim, ti si odgovoran. Nekad smo mi u takvim dilemama, znaš, gde je stvarno... Gde pokušaš da spasiš nekoga ko ne želi da bude spašen, u realnosti osim na rečima. Da. I nekada ili situacije su takve neke, znaš, da nama jako treba da je jasno ko smo mi, koja je moja vrednost i koja je moj zadatak. Da. Da bih ja mogao da kažem ne i da sam u miru u vezi toga da sam rekao ne. Da me ne zastave, da bi ja onda mogao da završim svoj posao, a i da se odmaram, jer ovo stalno te, znači uvek ima ljudi koji te vuku, koji su potrebi. Mislim da je to kultura koja podrazumeva da ti si ono... da možeš da reaguješ na sve. Da prosto je to samo naučiti ljude, ja ne moram, niko ne reaguje na sve i nisam jedan duh sveti da budem sve prisutan i sa druge strane opet jako se treba čuvati sebičnog. To sećam jednog periodu bio jako popularan asertivni trening koji je jako dobar u svojoj ideji. Znači da te nauči da kažeš ne manje više, to je asertivni trening, učite da ovo on. Ali ono što sam ja video je da je jako pohranio sebičnost kod određene grupe ljudi. Jer to nije bilo asertivno, to je postao sebično, ono, baš me briga, ja ono, samocentrično se razvila i tako dalje. Tako da mislim da mora čovjek da stvarno bude u dobrom odnosu sa sobom i sa Bogom, a i sa Bogom na prvom mjestu, pa sa sobom, da bi mogo da bude asertivan. Ili će ići u pretranu gađanje, ili će ići u pretranu sebičnost. Da. Jer ti možeš da proceniš pa kaže, ok, sada jesam umoran, a hoću sada da se potrudim više, zato što je ovo bitno, ali posle toga ću da stanem i da se, mislim da je to negde asertivnost prava. Da, mislim da nama jako lako da se krećemo u ekstremima, to je da skliznem u ekstreme, ili ću da budem radoholičar i da rad bude izvor moje pravednosti i vrednosti, i onda se gorim ili ovo što kažeš, ne, ja imam pravo na odmor, i onda u stvari postanemo sebični i postanemo lenji i
Bog ne može da nas koristi jer nismo spremni da umiremo i da kroz naše umiranje Boga deluje. I se sve ima vreme. Ali ovako možda samo da sumira. Znači, mogu bi reći ovako, kad posmatramo dan gospodnje ili dan odmora, on ima više funkcije. Jedna funkcija jeste to Božje zadovoljstvo koje mi vidimo, koja je večna i to smo rekli, to se ispuni u Hristu Isusu, koji je na neki način obnovio. Druga je bila ta zakonska, koja je opet ispunjena u Hristu, jer je on postao taj dan i zato kad uđemo u njegov počinak, mi više nismo u obavezi držanja konkretnog dana, zato što je on taj dan. Treći bi rekao da je dan bogosluženja, videli smo da je crkva veoma brzo prihvatila drugi dan, ali ne menjajući ga za subotu kao značenje. Nego samo birajući dan kada se obeležava delo. Znači, nije se obeležavalo više stvaranje, nego se obeležavalo spasenje Hristovo. I imalo je tu funkciju odmaranja, koja je na neki način i ostala. Ali ona nije zakonski određena, ali je neophodna, jer ako ti ne živiš u zadovoljstvu, ne obnajaš svoju energiju, ne obnajaš svoj odnos, to ne znači da ti sve ide kako treba, nekada naiđemo kroz jako teške periode, ali naša duša treba da ima mir u tim periodima. To znači da smo odmoreni, u pravom smislu te reči. Ako slažemo, ja mislim da je to neka poenta. Da, da, slažem se, ako mogu još da dodam. Dodaj, slobodno. Dalje, to sam čuo za Piperov tim, da je on uveo možda još i neko druge, možda i grešim koji u pitanju, ali imaju, raspored im je ono, ujutru, podne, uveče. I veliku važnost daju na pitanje odmora. I u toku dana se traži od članova tima da imaju jedan slot u toku dana koji je posvećen odmoru i obnovi. I a u toku nedelje nemaju ono kao subota dan odmora, nego da složiš ta tri slota jedno za drugim. Da. Tipo ako počneš sredu uveče, jedan prazan slot, onda to da bude četvrtak ujutru i četvrtak podne. Jedno vreme sam to pokušavao, ali hoću reći zašto to spominjem. Zašto je Bog dao na kraju zapovesti Izraelcima? Zato što im je potrebno da im se zapovedi, odmori se. Da. Imaš onaj Psalm 23, jer on čini da ja ležem pored, sad slobodno prevedeno, mislim da je tamo više onako, on me čini da ja prestanem, da se ja smirim pored. Ako nemamo neki sistem, ako nemamo neku nameru u tome da imamo odmor, vrlo lako može da ga izgubimo. Da izgubimo. Tako da uopšte nije loše imati neki dan, pa neke to i subota, ili neki sistem kojim štitimo svoj odmor i svoju obnovu, fizičku, duhovnu i emotivnu. I na taj način služimo Bogu, to je isto bitno reći. Znači, to je taj duhovni aspekt da mi odmaranje služimo Bogu. Hvala ti puno, Zole. Ovo je bilo Teologija iz jutarnje kafu. Hvala što ste bili sa nama, ako vam se dopada se ovo, lajkajte, komentarišite, podelite, podržite nas i vidimo se ponovo za nedelju dana. Uživajte, ljudi.